Pa znači oni mogu uzmu logo Štarka, mogu raditi šta hoće, a ko će opoziciji sirotinje da napravi neki sladak logo? Pet nekih recimo ideja, na primjer, Vuk Jeremić. Onda recimo, logo koji je meni posebno drago, to je Ćuta. Treće je jako posebno, to je Pionir. Pavle Grbović govori dosta i o, jeli. I vidi, oni ako se učlani Galeb kod njih, onda imaju priču za njega. Da, Galeb, da. Meni posebno drago, to je Boris. Kao što vidite, ovo Lane... 58, da. Da, 58 i Lane ima ono... Lane ima flekicu, da, da, da. I možda najfunkcionalniji od svih, a to je Ponoš.